Ja na mogu. Ne brini, Anžišu, Goku. Goku. Uskoro ćemo se すぐに生き返らせoživjeti. てやっから。悟空。Kriline, šta se desilo? Pojavilo se čudovište, ušlo je kroz prozor, uzelo čarobnu kubu i uzelo listu društva borilačkih veština i otišlo. Kriline. Mrtav si. Kriline. Kriline. Sasvim nenadano neko je ubio Krilina. Ko? Krilin je poginuo. Čudovište je došlo. Krilin je pokušao da ga spreči, ali čudovište je bilo strašno. Mislim... Prokletstvo! Moram nešto da preduzmem. Bulma, da li je kod tebe zmaja brada? Šta? Stani! Nikad mu neću oprostiti. Nikad. Sigurno. Nikad. Dosta.